Što se tiče osnovne škole Dušan Radović, sve je spremno za početak školske godine, kako u matičnoj školi, tako i u izdvojenim odeljenjima naše škole. Od materijalno-tehničkih uslova do higijenskih mera koje se sprovode zbog zaraze COVID-19, posebno su sada naglašene deratizacija, dezinfekcija i dezinsekcija. Mi smo juče imali dezinfekciju matične škole od strane Zavoda za javno zdravlje. Zahvaljujući gradskoj upravi smo imali radove na radijatorima u celoj matičnoj školi, tako zamenjeni su ventili, očišćeni radijatori i sve je spremno za novu grejnu sezonu. Prvaka smo upisali dovoljno za tri odeljenja, imali smo tri odeljenja u četvrtom razredu i sada takođe imamo tri odeljenja, odnosno učenik je dovoljno za tri odeljenja, tako da nemamo ove godine tehnoloških viškova i nadam se da će tako biti i u buduće. Koliko tačno učenika ima u prvom razredu? U prvom razredu imamo sa selima 69 učenika upisanih prvaka. Takođe moram da vam kažem da uveliko radimo i već smo pri kraju formiranja grupa za osnovno funkcionalno obrazovanje odraslih. Tu bi trebalo budu tri grupe i nadamo se da krenemo sa radom od 1. oktobra.